Dobar dan, ljudi, danas ćemo igrati Counter Strike. Pa, ajmo. Na mapi CS Assault. Pa, ajde da pucamo. Ajmo. Ajmo da napadamo. Maš malo vaguje, ali nema veze. I ako ste primetili, facecam je u sredini. Okay, sir, let's go. Idemo odavde. Da kupimo neku pušku. Ajde ovu. Pa krećemo. Ovo ne, ovo ne. Ne. Idemo odavde. Skači ovamo. Gledajte sada. Oh yeah. Muha gamer. Nešto je. Ajde da skupim neku vodu. E, ajde ovo. Prikušivač da stavimo. I idemo na istu lokaciju. I ovo snimam na notebooku. Još je komp na popravci. To što sam i rekao u prošlom klipu. Ajde. Tu su oni. Samo da vidim. Ne! Ne! Ubiće me! Begaj! Begaj tamo! E, tako. Idemo sad na njega. O ne, ubio nas je! E sad nam, ne mogu ništa. Sad kad naciljam nekog, teško njemu. Sa
kad će mi stići kompjuter snimat ću preživljavanje Minecraft. E, gotov je čovjek. Pa dođite. Dođite ovamo da vas Muha Gamer sredi. Ajde, dođite. Šta je ovo? Još 27 sekundi. Idemo tamo da vidimo da nisu tamo. Pa, ajde. Pa skačiš. Gotovo. Oh je, pobedili smo. Tako. Puni. Teste. Rokamo sve. I to bi bilo to za ovu epizodu. I ćao!